Naredna godina biće veoma teška za ekonomiju Crne Gore jer je veoma neizvesno šta će biti s turističkom sezonom, a i velike su posledice koje je ove godine pandemija ostavila na privredu, rekao je Abazović. Abazović je rekao da očekuje da uskoro počne vakcinacija stanovništva u svetu te se nada da će putovanja biti moguća, a prihod od turizma u narednoj godini bolji, a očekuje i da će Crna Gora uz pomoć međunarodnih finansijskih institucija uspeti da sačuva finansijsku stabilnost. Potpredsednik vlade Crne Gore je rekao da su u saradnji u okviru inicijative 17 plus 1 prihvatljivi svi mehanizmi koji doprinose mobilnosti privrede te i mogućnosti da se više međunarodnih faktora uključi u povećanje bruto domaćeg proizvoda Crne Gore. Ne mogu da kažem konkretno na kojim projektima treba sarađivati, ali svakako pažnju zaslužuje sve što je u funkciji poboljšanja mobilnosti radne snage, velikih infrastrukturnih projekata i projekata koji su značajni u regionalnom kontekstu ili u državnom kontekstu, rekao je on. Abazović je istakao da Crna Gora treba da ima najbolje odnose sa svima, a naročito s velikim silama kakva je Kina. Nova vlada Crne Gore treba da bude posvećena toj saradnji. Dakle, moramo naći modele koji će zadovoljiti interese obe države. Nadam se da će Kina kao izuzetno moćna država koja povećava svoj uticaj svuda u svetu biti zainteresovana za unapređenje saradnje sa Crnom Gorom, kazao je Abazović.